Možda da joj pomognemo? Bila bih srećna. Pomozite mi da ustanem, devojke. Molim vas. Naravno, ustaj. Sve u redu? Da, sve super. Moram da popravim svoj krevet. Malo magije. Ovako je bolje. Ukrasila sam ga algama i školjkama. Izgleda tako lepo. Devojke, sklonite se malo. Sad ću da dočaram ukrase. Odlično! Ovo ću staviti na uzglavlje kreveta. Wow, Ariel, to je baš cool. Tvoja magija je neverovatna. Hvala. Mnoge sirene imaju super moći. Ispao je baš lep krevet. A sad ću dodati novu posteljinu. Ja obožavam sve morsko, jer sam ja sirena. Ispalo je tako slatko, baš kao kod moje kuće u okeanu. I ja želim da ukrasim krevet. Dakle, Barbie, uzmi to. Samo nemoj da se pomereš. Sad ću da isečem ovaj karton svojim dugim mačem. Kija! Pazi malo, oštarije. Da. Jesi završila? A šta si napravila? Wow! Ups! Šta je bilo? Kako cool! Hvala na pomoći, Barbie. Nema na čemu. A sada moram da ofarbam to. Koristit ću plavu boju. I spašće moj omiljeni domaći tigar. Aha. I ostalo je dodati par detalja. Dakle, uši. Zatim oči. Usta. I nos. Odlično. Sad ću ovim ukrasiti krevet. I pored tigra treba da bude golub. Šta bih mogla još da uradim na krevetu? Kakvu posteljinu da stavim? Moje pletenice izgleda super. Sad ću pokušati da isplatem isto takvo čebe. Sigurno ću uspeti. O, da, kakva lepota. Treba mi još par takvih pletenica i ispalo je prelepo čebe. Stavit ću jastuke i mekane igračke. O, da, to je divno. Gotovo. Bravo! A šta ja da smislim? O, znam! Ken će mi pomoći. Kene! O, već si ovde? Naravno, kako mogu da ti pomognem? U stvari ništa ne govori, znam sve sam. Na uzglavlju kreveta ti treba roza srce. Posteljina mora biti isto roze. Zatim ću staviti mekane jastuke i puno igračaka. Gotovo. Barbie, da li ti se sviđa? O, hvala ti, Kene. Sve si uradio savršeno. O, to je tako slatko. Hvala što si pomogao. A vidimo se, dragi. Ćao, ćao. Hajde da pogledamo bliže vaše krevete. Kako lepo. Odlično ste odradile. Svaka je ukrasila krevet na svoj jedinstveni način. Oduševljena sam. Dobro, sada idemo dalje. Okean. Kako je lepo. Obožavam da plivam pored korala. I volim sve svoje ribice. Šta je ovo? To je bio samo san. Jao, kakav prazan, ružan zid. Treba ga ukrasiti koralima. Da, ovako izgleda bolje. Super. A na vrhu ću uzgajiti malo algi. Eto, sad je postalo kao kod kuće. Bravo, a šta ja da smislim? Ja obožavam da pevam sa svojim drugaricama. Mi često organizujemo koncerte. A još mi imamo puno fanova. Znaju sve naše pesme na pamet i plešu zajedno sa nama.
Da, to je super. Da su sada ovdje svi naši fanovi. Šta? Wow! Pa vi ste ovdje. I doneli ste gomilu plakata. Taman će mi trebati za moju sobu. Hvala puno. Sad ću ukrasiti sve zidove. Ovdje. I ovdje. I ovdje. Da, lepota. Dodat ću malo neonske trake. Odlično. Ovako izgleda mnogo bolje. Barbie. Da, sačekajte. Šta da smislim? Ne to. O, kako teško. O, znate šta? Sviđa mi se moja maskica. Ken, ponovo mi trebaš? Ćao! Osjećam kada ti treba pomoć. Našao sam tapete kao tvoja maskica. Sad ću ti pomoći da ih zalepiš. Ovo će potrajati par minuta, sačekaj. Eto. O, bravo! Šta je bilo sa merdevinama? Sad ću pasti. O ne, neću dozvoliti Kenu da padne. Spasit ću te. Stani, šta se dešava? O, Barbie, uhvatila si me. To je tako slatko. Hvala. Hajde da se poljubimo. Samo što mi je jako teško. Ups. Vi ste tako smešne. Kako ste? Sve u redu i sa frizurom je sve super. Ćao, Kene. Jel mogu sada da dobijem poljubac? Treba mi pomoć. Okačimo na zid. Da, naravno. Ovako. I rasporedit ću svu tvoju šminku. Gotovo. Kako ti se sviđa? Super. Izvoli, ovaj koverat je za tebe. A šta je unutra? Hajde da vidimo. O, to je vazdušni poljubac. Kako slatko. Hvala, Barbie. O, lepota. Malo levo, ne mislim desno, ne levo. Jel ovako? Da, ovako je dobro. Malo ka sebi. Da, super. Gotovo? Sad ću. O, ispalo je divno. Kene, hvala na pomoći. Nema na čemu. Ja sam stavila baldahin iznad kreveta. Izgleda odlično ovdje. Ali dodat ću još ovaj ukras. Da, cool. A šta se tamo dešava? Wow! Ariel! Ispalo je tako lepo. Nevjerovatno. Da, ta velika meduza izgleda sjajno i meni se sviđa. Devojke, napravili ste savršene sobe, a vaši kreveti izgledaju ekstra. Svaka je odlično završila izazov. Svuda je tako lepo. Došla mi ideja. Dodat ću tepih pored kreveta. Tako će biti još bolje. I stavit ću ovdje stočić. Super, onda ću i ja staviti tepih. Da, isto. O, i ja ću imati lep tepih. Da, i sanduk sa tajnim blagom. Kako sjajno, sve mi se sviđa. Smislila sam još nešto. Hajde da ugasimo svetlo i pogledamo svaku sobu. Svuda imamo osvetljenje. To je fantastično. Kako odvratno ona peva. To je smešno. Gubi se odavde. Nemaš pojma da pevaš. Ne molim vas. Prestanite. Oni me uopšte ne vole. Ja nemam talenat. Jao, nju treba spasiti. Šta? Ti si živa? Da, čao. Izgleda da ti treba moja pomoć. Wow! Tako si super! I ti ćeš postati super. A vidi, treba proći nekoliko režima. Wow! Nastupat ću na sceni. I svima
ću se sviđati. Da, pristajem. Dobro, onda pritisni. Okej, pritisnut ću ovdje. Šta se dešava? Wow, to je prava magija, super! Nećemo da gubimo vreme, dođe vamo, sedi. Da vidimo. Da, treba malo da ti sredimo kosu. O, imam ideju. Sad ću spremiti za tebe nešto magično. Aha, sipam, a zatim mešam sve. Tako je, a sada to treba naneti na tvoju kosu. Wow, kakva lepa boja. A rasporedit ću ravnomerno po cijeloj dužini. To baš prija. Dakle, sve sam isprala, sad možemo da vidimo rezultat. Wow, moja kosa je prelepa. Ali to je tek početak, uzmi to. Dobro, uskoro ćete vidjeti novu zvezdu. Ja ću biti neodoljiva. Da. Dovoljno. Vreme je da završavamo. Dakle, gde smo stali? Treba ti završiti frizuru. Dodat ću ti sjajnu kosu. Provlačim to ovde. Zatim ću uviti. Lepa pletanica je skoro spremna. Ti ćeš biti najlepša na sceni, ne sumnjaj. Imaćeš mnogo obožavatelja. Dodat ću malo laka i to je to. Ispalo sjajno, jel da? Wow, baš mi se sviđa. Lepo mi stoji ljubičasta boja. Da, slažem se. Ti si prelepa. Čestitam. Vreme je da nastavimo. Okej, pritiskam ovdje. Wow, ćao. Ćao. Drago mi je da te vidim. Hajde, smesti se udobno. Sad ću malo poraditi sa tobom. Jo, imam problema sa licem. Pa da vidim. Ne brini. Sad ćemo sve popraviti. Treba nam ovo sredstvo. Otvaram i stiskam penu na dlan. O, kako je super. A sad ću to naneti na tvoje lice. Ne otvara oči. Da. I eto. Sjajno. Šta je ovo? Ne brini, sve u redu. Jao. Znam, dušo. Izdrži malo. Gotovo. Kako me boli. Osmeh. Da, tako bolje. Gledaj šta još imam. Ovo je veoma dobra šminka. Dakle, hajde da te pretvorimo u lepoticu. Jesi spremna? Onda krećem. Vreme je da pokažeš svima ko je ovdje najlepša. Šokirat ćeš sve svojim izgledom. Sad čekaj malo. Sad ću ti napraviti dobru masku za lice. Treba sve promiješati, zatim ću dodati ljubičaste šljokice i malo vode. Da, maska je spremna. Sipat ću je ovdje. Zatvaram, uključujem i čekam. Eto, maska je spremna. Pažljivo ću ti je staviti. To je to, može da se skida. Što? To je prosto nevjerovatno. Kakva glatka i čista koža. Ne mogu da verujem. Ja sam rekla da ćeš biti lepa, ali to još nije sve. Vreme da te našminkam. Ja sam majstor u tome, veruj mi. Prvo oči, zatim usne. I obavezno ti trebaju lepe trepavice. Biće ti plave. Nedavno sam bila ovakva, a sad sam tako lepa. Jao, oduševljena sam. Baš mi se sviđa. Baci 5. I nastavljamo. Sada pritiskam ovdje. Opet se premeštam negdje. Gde sam to? Ćao. Ja sam Mira.
Baš mi je drago. I meni, dobro. A prvo moram da te izmerim. Ne mrdaj. Aha, još malo. Sve jasno. Pođi za mnom. Sad ćemo da promenimo tvoj stil. Treba razmisliti. Ne, to nije to. O, ne, ovo sigurno ne. Dobro, hajmo. Da vidimo šta imam ovdje. Hvataj ovo, i ovo, i ovo. Jao, koliko odeće. Ovo je previše sjajno. A ovo je previše slatko, ne. O, našla sam. Judy, zašto ležiš? Hajde, ustaj. Nemamo vremena. O, wow. Kako sjajno izgledamo. Hvala puno. Nema na čemu. Nastavljamo. Da, pritisnut ću ovdje. Oho, to je pravi mikrofon. A ko je to? Ćao, moje ime je Ginu. Naučit ću te da pevaš. Oh, kako je lep. Judy, jesi li dobro? Hej! Što je sa mnom? Pomoći ću ti. Da, hvala. Šta mi je? Mogla bih i sama da ustanem? Dakle, vreme za bitku. Pogledaj šta imam. Ovo je čarobni napitak za glas. Naravno mora da se popije. Sve do posljednje kapi. Gotovo. A sada dajte mi mikrofon i slušajte. Pa šta sad? Postoje bolje sredstva, jel znaš? Aha, naduvat ću balon i... dajte mi mikrofon. Ovo je prosto smešno. Malo magije i... Eto! Da, ovako je bolje. Svaka mi čast. I šta sada da radim? O, tačno! I ja imam nešto. Sad ću vam pokazati. A vidjet ćemo ko je od nas bolji. Pa eto, spremna sam. Tako je. Neverovatno, šta da radim? Jao, imam ideju. Treba će mi fen. A bitno je sve uraditi tiho. Dakle, počinjemo. Čini se da uspeva. Šta? Kako je to moguće? Mogu da izgubim? Jao, šta da radim? Trenutak, šta je ovo? Kako si smeo? Daj mi fen! A mikrofon isto? O ne! To je nemoguće! Da, tako je bolje. Idem sad na scenu. Spremna sam da vam pokažem šta mogu. Bravo! Da, to je neverovatno!